I dobrodošli ljudi, novi klip, danas ćemo igrati Farming Assembly. Nije bilo dugo s razlogom što mi je bilo bezvezno igrati sa malim parama, nisam niš muli. Pa sam ja malo više pare zaradio, nešto malo više kupio. Kupio sam cibrice, malo veću sijačicu. Dojci fara sam isto kupio novog. Kupio sam ovaj kombajn i Holland. Prikolicu i sjaću, to je sve zasašteno. I imam onaj header za pšenicu i čehonuli. E da vidimo šta mogu što gledamo. Pa ja da probam. Ne znam, zašto? Neću. Mislim, ne treba mi traktor, ja ću sad mi sve od traktora. Treba mi... Treba koji stroj možda. Neće mi ništa. Krava ni ništa ubijena. Alba. Pričati. E, znači, starirao sam farmik. I rekao mi Ante da ga izbrisam, sad moram opet. I kako da to stat? Starirak. On se starirao. Instaliraj ga i ne djeli. Dobro. Ja će mi Pero pomoći. Tu još malo. Tu će ostati traktor i prikolicu. Ne prikolicu, ali moram otići. Možem kultivirati to sve. Sad moram kupiti ono, ne znam da se pravo ljubicu. Ne, moram biti kultivirati sad. Ova zmijer je kut.
težak je raspad pun. Zavodac. Искать моду. Моду искать. Ono sam sve pognojio. Ono tam lapo još. Samo ovo tu. Ahem.
Bati bulu mate pa se uzme. Boj na kosis. Ubaci gnojiva i to nije isto. Dobro se pa će napraviti. Znači to bilo bolje. Bolje, bolje, bolje. Razvijte to smršno. Kira ta prikulica sa mnom nešto dolačno. To bavilo. Ona dva polje sam džubrio. Prohao. Puta ne znam da ih nađubrim još jedan puta. Može.
tuši. Skonče kuro za majku. Kad sam se radio.
kojica ko zašlipa. Ostavi je. Evo sam ja. Šta je Ante? E, daj ti. Šta je sad? Otvori, gdje mi se daj to? Evo. Evo, što mi sad pomoći. Moš nama. Radi sam. Da, tako će sam. Nema. Uzmeš... Ukaži mi se. Staviš na tu masu kombinati bele i samo uzmiš prikolicu i samo... Nek sam, gore. Još nekako pojača se, već pojačka. Tu se to ne zove. Već pojačka zove. Za kač. Da. Ti spomniš, ti se mi pojađi na tu mojicu. Da. I da kako gledo krako. I sad dođeš krako. I sada... Ne dođe. Znači da moraš pojeti. Da. E da. Napuni prikolicu i sve. I to je napuni. Koji ću sad samo sam uvijek. Vode si, ma, sam sam vezim. Razbog ti. Tu se sjedi. Ja idem sam. Mi to ne bi to vam. Tu ti je mogla, Lanta, ja idem sami. Treba mi je pokazati šta to ima. Da, mama. Eto, mi stopu. Kako ti je ovdje? Prerodini se je bom, bom, mate, šta sam mi? Nije, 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 Bumbo. Ej, pero i da krompir i sve dobro. Ej, pero da i krompir prodam. Ej, pero da i krompir prodam. Ne to, ne tamo. To tamo je prodano. Nije, brati se. Radi. Da. Tamo će ti ideš tamo se smiju. Ti ti bez veze na tebe pomijete. Da, to ti ide. Da mi sve neka to pomijete. Uzbiš i te sljede. Da igraš roko. Da igraš kano. Roko, košto da... Roko. Roko. Ti ste sljede. Pa ti sada bilo. Da, pođe ti ja. Znači ti je zbog. A nije mi to. Ha? Ne vidiš, ne?
Evo, kako ne da nastavim svinje? Rada. A pa treba puno rada. Pa kako ću da vidim? To ću sve svinje. To su ovice. A Ivane, ne ti slušaš šta treba? Da. Prodati. Ostavi ga, ne pređi što je. Gdje je prođe? Ja ne znam. Pero pokažem mu, ne pojmo nigdje, on je malo. Pero, blizu vlaki. Ja znam gdje je prođe, ali u kartu. Uzmeš kartu, ona će kartu potrebiti. Laganica. I zapamtim ono. A, znam gdje ti govira. A te zna kad on ne ide. Ali ovo je internetno. Gdješ ovako, gdje. Gdješ cestu. Tu. Česti, ne. Da moje trgovine. Ti božiš česti, ne. Da ovako. A, da je trgovine. Da moje trgovine. Gledaj sada. I skreneš vamo. Evo ti češnje. Ne, stani, stani. Ne, ti ne, češnje. I ovako još, ti viš, ti ono moši čekljeno. Ne, stani. Samo ti stani. Eto, ne. Samo stani. Evo, stani. Stani. Drugu kola sam prosipao.
Pero ti što baknuo sam ti rekao da vam krivinio. Pa pomogno mu, rekao sam ti to. Potrošio se. Više nema ovdje. E però potrošio se. A ti valja ću? E però pitan se. Šta? Nemam više kruga. Imaš. Pa onaj drugi krug je prazan. Ali imaš na krugu. To je? Arna. Ajde. Ajde. Ej, Luka, Pero, šta si ono rekao, nisam se čuo. Pane. Ej. Ne, žut. Pero. Slušaj se ovako. Ana ima ovo. O, sad ti. Ej, Pero, nisam te čuo šta si rekao. Ne, kažeš me olovka. Ej, Pero, nisam te čuo šta si rekao. Rekao sam, nisam te čuo šta se ono rekao. Ništa nisam, sad ti to rekao. Sad to sve sam ti mogu. Ajde. Thank you.
što nas je kurica. Ajma ima ovoči, ovo će ajma kurica. Muka je ovo kurica. Ljudi, to bilo to, subscribe, like.